dolazi nam iz Kumanova žal za Despina, deva, mama, supruga, drug. Imali su prilike ga gledamo već 3-4 puta. Što me razbudi, stara majko? Bravo, majko! Pusto srce mi je... Odmah prvi glas, Zorica, a? A, bravo. Od jadovi za Despina. Teško, gospođa. Včera, majko, ja posvršija. Mnogo u ovoj matrici, ali dobro peva. Identično je prva kao snimak. Vrlo, vrlo onako slično. Neon Petreski peva, ali majka ima zaista najveću tremu, do sada i najveću podršku. Stara majko leve minuva. Ode ritam, on se muče još. Ali dobro peva, ima i triler, ima se. Si te veseli, da solzi dve, troška para, majko, od mene. Si te veseli, da solzi dve, kupio, to ćeš videti u snimku kakve su bile reakcije, ali ono što je najvažnije za tebe jeste da si prošao dalje. Evo, Žiriju, malo samo da pojasnim. Znaju svi da si Makedonac, naravno, i po... A nije Makedonac. Ma debra, nije. Nije. Da. Bosna neka. Ali, želim da kažem nešto za njega, da je on jedini Makedonac koji se godinama prijavljivao na Zvezde Granda, kada mi nismo ni radili audicije za Makedoniju u Makedoniji. Tako, 2007. godine. Od 2007. se prijavljaju. Propadlo Vranje Bef posle... Ne znam, Leskovac, Niš, Bef uporan i jedan na kraju čistio status. Da, da, da. I evo, da. Bio si prošle godine, naravno, u takmičenju. Nije ti se posrećilo, ali evo, ove godine si izabrao predsjednika žirija, si nekako pogodio u srce ono što bi se reklo. Pa evo, daćemo mu reći. Pa mnogo volim Makedoniju. Ali ova pesma je nekako bila najpevanija, evo i da kažemo gledalcima našim. Da, baš tamo kad smo mi bili na audiciji kod njih u Skoplju, najviše se pevala ova pesma, i jeste lepo, nema šta. Jedan kandidat je pevao žal od Čabana, drugi je pevao žal za Despina i tako i to. I stalno smo žalili nešto tu noć. Da, da, da. A dobro, Čabane, žalimo mi za mnogo čima vi sad, ajde. E pa, dobro. Da. Zorica, izvoli. Ja prvo hoću da isključim zvezdicu jer ja nisam dobila aplauz kad sam stisla. Da čujem. A ja sam prva glasala.
Mislim, stvarno počeli ste... To nije u redu. Ja sam prva glasala i ništa, oni ili su zinuli u tvoju lepotu, pa nisu videli moju zvezdicu uglavnom. Ne, preduhitrila si me, ja sam bio ko zapeta puška. Jeste, da zvizne vam, ti tra, sad pa ja malo mlađa od tebe, pa brzo. Boga mi, imaš bolje reflekse svaka čast. Dobro, evo, ostatak žirije, da čujemo šta kažu, izvolite. Bravo na izboru pesme. Da. Zarad nekih ukrasa si malo žrtvovao ritam. Ali stižeš sve, neka odlično, bravo. Ali nemoj da ti to pređe u naviku. To je vrlo opasno. Znam za to. Povedi računa. Rizik, da li da ih upotrebam, da li da ne. I kad mi kako će vidjeti prihvatene od žiritu. Kako odraz vas, odraz vas muzikalnih je, u stvari osobina vas muzikalnih ljudi je, mladih muzikalnih ljudi je da što više trilera se otpeva, da se u jednoj pesmi pokaže sve što znate. Malo je to pogrešno, tako da... Bosanac... Pa ja mislim da tvoj kum sindrom. Sada, kada ovo gleda, kaže, eto, izneverio mi kum opet ove. Pa evo, ja pozdravljam Makedoniju da tako kaže. Pa i mi pozdravljamo pa, Makedoniju. Pa mislim, ja sam tamo, jeste. I Suzanu Spasovsku. Samo da se reče, Sega mu je majgada. Sega mu je, ta Sega. Ja pozdravljam Bosančevo kuma. Šabane, naravno. Bosanac je upravo rekao jednu stvar, a ti ćeš reći gde je pogrešio. Rekao je ovako, upravo želim da pozdravim Suzanu Spasovsku. Šta je greška ovde? Spasovsku. Tako, pa Spasovsku, normalno. Da, tako je. Tako? Moraš da imaš pravi sling makedonski. Ja kad budem u Skopje... Kada budem u Skopju... Ja kada bidem u Skopje, onda ću da... Slušaj, da ti kažem ja nešto. Ja kad odem u Skopje, ja ću pozdrav topje Suzanu Spasovsku. Paco, ti kada bideš u Baraž da potpravaš jednu srdaliku za Bosanca i bit će... Nije, nego je tvoj problem tvoje karijere, ti sad pjevaš retro. Jer ja kad sam rekao da ovi moji pjevaju srdaliku, oni su rekli to je starobodno. Vidi, znači, druže, da ti kažem jednu stvar. Ja svake... Bosanska muzika mi je tuka. Bravo. Tuka. Evo je. Bravo. Znači, otvoreno kažem vam principu. Bravo. A ti ponekad... Neću da kažem, Igore, ajde, Igore. Ja svake nedelje uvek kažem golem pozdrav za najdobrata televizija vo Makedonija, Kanal 5. Eto. Yeah. Si čuo, Šabane? Yeah. Izvoli u backstage, prošli. Da, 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 da. Ja ga učam makedonski. Ja se gleda rezultat. Ja razboruvam pomalce. Ja razboruvam pomalce makedonski. Razbiram. Blagodaram se. Razbiraš, razbiraš. Razbiram. I razbiram. Evo ovo sve. Bravo. E, Igore, dobrodošao, Kumanovo. Evo, Same, koja... ljubim te. Evo i majke šalje pozdrave. Dobro. Koja veša godina ovo da nas obaš sada u Zvezdama Granda? Četvrta godina kako vlegovam v završnite audicije, inako od 2007. prpad. Da, žena ti je pravila, pevala je tercu dok si ti pevao, ona je pa, pevala iz tebe. Ne znam, doma ja nemam slušnika, ama svega ne znam, od radosti. Neke od radosti, da. Majka je malo puštila suze. Pa dobro ću, što ne. Ja stresovat od neja, znači genetika tam i od neja. Da ti je ne bi mnogo zadržava, hvala ti što si došao i zvam glavno svima. Hvala, prije.